mreža i Python može imati neke zone grupe i da im pomognemo da aktivnije budu deo tržišta rada za vizualne radionice koje je prezentovalo i Alejna Larko. Tako da će time ono držati niz mogućnosti i sposobnosti da aktivno nastave praćenje posla. Ovakve stvarne projekte jako znači za njih zato i upravo govore to da je zajednica uzna. Ovaj ne spada među te marginalizovane populacije, ali samo pripunci romske populacije, osoba s invaliditetom, to su i samo krajne majke, osobe koje su tek završile srednju školu, osobe sa osnovnom školom, tako da ovaj javni poziv za njih upućen, a i mi ćemo im pružati svu neophodnu podršku i pomoć koju treba da dobijemo.